Dobar dan, poštovani gledalci. Evo nas u još jednoj emisiji Kulturno. Danas razgovaramo sa Marijom Jelić, sopranom koji je osvojio ceo svet. Naša gore list, ali glas je se čuo na svim delovima planete. Marija, dobar dan, dobrodošli u emisiju Kulturno. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, rekoh, sopran koji je osvojio svet. Naime, nedavno ste došli iz Carnegie Halla, potom ste bili u Rusiji, novi pozivi slede. Hajde da krenemo od toga. Kako ste neko ko je završio elektrotehniku odlučili da ipak drugi deo karijere posvetite pevanju? I svi su vrlo brzo primetili taj ogromni talenat, među njima i Placido Domingo s kojim ste nastupali na Beogradskom koncertu. Da. Pa to je nekako krenulo vrlo čudno jer ja sam još kao mala išla i u muzičku školu za flautu, kasnije za solo pevanje i paralelno nekako sa matematičkom gimnazijom, nakon matematičke gimnazije u Beogradu upisala elektrotehnički fakultet, završila osnovne master studije, trenutno sam na doktorskim studijama na smeru nanoelektronika i fotonika, ali uvek sam znala da ću imati dve profesije, tačnije nekako kasnije se iskristalisalo da je elektrotehnika i dalje ostala moja profesija, kojom se vrlo aktivno bavim, a onda nekako je pevanje postalo moj životni poziv. Naime, 2017. godine sam položila audiciju u Narodnom pozorištu u Beogradu za operski studio i tako su krenule neke manje uloge. 2018. je to bila moja prva uloga Barbarina u Figarovoj ženitbi, koja je imala samo jednu malu ariju i recitativ. I ja sam se tada zaljubila u scenu. I jako mnogo godina ranije, pod uticajem moje majke, koja je mene vrlo često vodila u teatar, ali prvi put sa 4 godine u operu, a inače smo išli na sve moguće predstave i koncerte za decu. Tada smo prvi put gledali, mislim, Čarobnu frulu ili Ljubavni napitak, ali ja sam tada prvi put ostvarila neki bliži kontakt sa operom i to je bila Ljubav na prvi pogled, a kasnije, evo, kada sam stala na scenu, baš u prvi put u nekoj operskoj produkciji, to je bila onda Ljubav na drugi pogled. Tako da volim da kažem da je nekako možda ta moja prva predstava odredila neki moj dalji tok života i zaista način na koji sam ja posvećena ovoj profesiji za nekoga, za mene životni poziv pokazuje da ja zapravo nekako u ovom momentu, a mislim i nadalje, preovlađujem na našoj sceni kao operski pevač, a ne kao elektroinženjer. Iako mnogi znaju da sam ja po struci zapravo elektroinženjer. Opera sama po sebi je nešto što nas apsolutno oplemenjuje i kao izvođače, odnosno umetnike, i kao slušaoce, odnosno ljude koji konzumiraju ovu vrstu umetnosti. Imala sam vrlo interesantnu godinu, koncert sa Placidom Domingom na zatvaranju Beogradskog letnjeg festivala. Kasnije je koncert, moj prvi solistički koncert u Carnegie Hallu sa fantastičnim američkim pijanistom Antonijem Manolijem. Kako se zvao, ja se izvinjam što prekidam, kako se zvao koncert? Kakve veze ima sudbina? Power of Destiny. Pa ima, zato što ja mislim da je taj koncert nekako sudbinski bio predodređen. 3 puta se pomerao. Prvi put je bio zakazan za 5. oktober prethodne godine.
Nakon toga za mart i sada je ispalo da je to bio 5. oktobar ove godine. Power of Destiny ili Forza del Destino je moja omiljena Verdijeva opera nakon Aide, ali nekako prva arija operska Verdijeva koju sam pevala je iz Forza del Destino, Paćo, Paćo mio Dio, tako da i to baš Leonorina arija u momentu kada je ona već daleko u manastiru i kada se skriva i nekako možda bolje upoznaje sebe. Tako da mislim da je taj koncert nekako indukovan nekim vrlo interesantnim spletom događaja i zaista sam srećna što smo taj koncert uradili na jednom visokom nivou. Imali smo i tri bisa i nadam se da ćemo sledeće godine imati još jedan koncert, o tome pregovaramo. Tako da nekako to je bio moj debi na nekim američkim scenama i srećna sam što je to bio Carnegie Hall. Nakon toga sam nastupala u Baku, u Azerbejdžanu, kao jedini solista iz Srbije. Bilo je još solista iz Turske i Bakua, ali je povod bio divan jer je koncert bio posvećen Svetskom operskom danu, odnosno danu operske umetnosti. Bio je prenošen preko Opera Vision platforme Opera Europa i bio je jako značajan i vrlo lepo ispraćen i zapažen. Nakon toga sam imala svoj debi sa ulogom Aide u Srpskom narodnom pozorištu. To je nova produkcija i moram da kažem da zaista Srpsko narodno pozorište u našem regionu prednjači u kvalitetu produkcija, u kvalitetu ansambla celokupnog i orkestra, hora i solista. Zaista su u zadnjih nekoliko godina taj nivo značajno podigli. Evo, izveli su operu Aida, ona je bila prvenstveno izvođenja, znači premijere se dešavala na otvorenom, na Petrovaradinu i to je pokazatelj da mi ipak imamo kapacitete za neke veoma ozbiljne stvari, samo treba da imamo želju. Kada govorimo o želji, ne možemo da zaobiđemo i to pitanje sudbine. Naime, vi ste imali jedan trenutak kada ste razmišljali kako dalje sa pevačkom karijerom nastaviti ili ne nastaviti, posvetiti se elektrotehnici ili ići paralelno u oba smera. Onda se dogodio taj prst sudbine, stigao je poziv iz Jerusalima, grada gde ste osim poezije shvatili i duhovnost. Tako. Šta se tačno događalo? Da, svako od nas ima neke teške životne momente kada razmišlja o tome da li treba da nastavi karijeru kojom se bavi ili možda da izabere neki drugi životni poziv ili da promeni profesiju. To nije ništa strašno jer mi, nažalost, nemamo takva iskustva jer i dalje živimo u nekom segmentu postsocijalističkom, odnosno neke postsocijalističke tranzicije, ali u zapadnim društvima ljudi se bave sa dve više profesija, tri, rade nekoliko poslove i to je nešto što ih na neki način određuje, ali što je vrlo normalno, jer sama globalizacija po sebi i neoliberalni kapitalizam koji nam je donekle neki logičan sled nastavka nekih društvenih promjena nameće i ekonomskih nameće da moramo nekoliko poslova da radimo da bismo imali dovoljno prihoda za život, pogotovo u zapadnim društvima. Ja sam mislila da će moje opredeljenje biti da budem elektroinženjer i da ću se time najaktivnije u svom životu baviti. Međutim, opera je nešto što je mene vrlo intrigiralo i da na neki način, kažem, i duhovno privlačilo. 1. januara ove godine sam ja dobila poziv za
operu Boemi za ulogu Mimi, koja je moja, da kažem, prva velika, glavna uloga i nju sam isto takođe debitovala u Srpskom narodnom pozorištu, tako da nekako se ispostavilo da sam dve najveće uloge koje sam do sada imala tamo debitovala i jako sam srećna zbog toga, jer oni zaista prepoznaju kvalitete. I naravno, u Narodnom pozorištu sam pevala Mikajevu, Stanku i tako dalje. To su neke, da kažem, isto glavne, ali srednjeg kalibra uloge. Stigao je taj poziv za Jerusalim. Ja nisam očekivala to, jer je moja agentica poslala moju aplikaciju, ali kažem, nisam očekivala. To je stiglo, ja sam rekla, ovo je neki znak. Tako da, bila sam u Jerusalimu mesec dana u julu, gde sam imala aktivno pripreme, međutim, imala sam i dovoljno vremena da obiđem sve ono što me interesovalo i što je na neki način, mogu da kažem, promenilo moje poglede na život. Izrael je sam po sebi zemlja vrlo zanimljiva, interesantna. Ima mnogo kulturnog bogatstva koje treba da se vidi, ali naravno taj deo koji je duhovni, istinski, istinsko spiritualni je deo koji mi moramo sami u sebi da spoznamo i da vidimo da li uopšte na neki način želimo da se time pozabavimo i da shvatimo da postoje neki suštinski sistemi vrednosti kojima treba da se prepustimo i neke stvari se same po sebi reše. Koliko vas je to promenilo u tom duhovnom smislu, ne samo u profesionalnom, jer posle Izraela karijera je krenula nekako zasluženo vrtoglav? Znate šta, ja nekako mislim da je posledica naših nekih pobeda ili uspeha zapravo dugogodišnji rad i trud koji uložimo u bilo šta što radimo. Da li je to vežbanje pevanja ili je to rad na nekom poslu, zadatku. Jednostavno uvek mora da sledi nagrada. Ukoliko iskreno verujete, iskreno ste prepušteni i posvećeni tome što radite. Mislim da svako od nas u određenom životnom segmentu ima neke pozitivne i negativne stvari i to se nekako u toku života prepliče kao neka sinusoida koja se pruža u vremenu, u koordinatnom sistemu, u vremenu i u prostoru. Ali, deo oko duhovnosti sam ja od uvek imala i mene je uvek privlačilo na neki način izučavanje religija i konfesija, ne samo hrišćanskih, nego i drugih, da bismo mogli na neki bolji možda način da shvatimo našu pravoslavnu, ali sa druge strane uvek sam želela da celokupno znanje koje sam stekla i koje sam razvijala iz ovih oblasti nekako stavim i u neki psihološki i sociološki kontekst. Jako je važno da odanost, ako možemo to tako da nazovemo, nekoj veri, bude zapravo suštinska, a ne tradicionalno orijentisana. Jer mi smo vrlo skloni da zbog norma koje nam nameće društvo i društveni sistem generalno, radimo određene stvari i ponašamo se u skladu sa datim normama i na neki način vrlo tradicionalno pokušavamo da poštujemo određene stvari, neke druge da ne poštujemo, ali suština tu izostaje. Problem je kada želite da zadovoljavate formu, da li je ona u religiji, veri ili u operskoj umetnosti, pokušavate da zadovoljite formu, a da izbegnete suštinu, jer je niste ni svesni. Postoje ljudi koji mnogo rade na sebi, na svom psihološkom mehanizmu, na unapređivanju svojih karakteristika ličnosti i uvek nekako u tom individualnom razvoju mislim da se dođe do stupnja kada razmišljate o veri. Ne na tradicionalan, nego na suštinski način, jer svako od nas želi da sazna i kako je čovečanstvo nastalo i koje su to vrednosti koje su propagirane pre 1000 ili 2000 godine, šta se dešavalo pre nove ere i nas uvek taj neki gen spiritualni vuče i postavljamo sebi različita pitanja da li je to sve istina ili nije istina. Mi ne možemo u to da uđemo, ali možemo neke stvari da
vrlo dobro osetimo. Sama spiritualnost po sebi se čoveku dogodi u momentima kada je za to spreman i kada više na neki način ne robuje materijalnom svetu u smislu da mu nije najvažniji. Mislim da putovanje ili rad u Jerusalimu ili šta god što je vezano za Jerusalim, većini ljudi na neki način promeni neki životni tok. Tako da, ja uvek volim da kažem, idite u Jerusalim i zamislite želju i mislim da će vam se ostvariti. To je interesantno stanovište, s obzirom da ste neko ko odlično poznaje elektrotehniku, koji ima talent za muziku. Budućnost čovečanstva je u robotici koja svima kuca na vrata. Kakve će biti buduće komunikacije i kakav će biti uopšte odnos umetnosti i značaj umetnosti u danima koji nam predstoje, s obzirom da nam se smeše nekakav tehnološki skok? Znate kako, tehnološki skok je počeo sa razvojem industrijske revolucije, a naravno nastavio se svih ovih godina. Mi živimo u eri globalizacije, ali i digitalizacije i svi poslovni procesi i procedure se digitalizuju u skladu sa tim da smanje utrošak energije i vremena ljudskog faktora. Cilj bilo kakve digitalizacije jeste uprošćavanje poslovnih procesa, jeste na neki način ubrzavanje tih istih procesa, ali sa druge strane postoji ovaj faktor koji želi da smanji i uticaj ljudskog faktora i potrebu za ljudskim faktorom. Činjenica je da tehnologija apsolutno ide u smeru nekih primjene veštačke inteligencije, machine learninga, takođe u smeru proučavanja kvantnih računara, gde se neke vremenske komponente izmeštaju iz realnosti, gde vreme zaista postaje neki relativni faktor, a cilj jeste na neki način ubrzavanje apsolutno svih tih procesa, ali i apsolutna ušteda vremena u datim procesima. Tako da, efikasnost se povećava sa bilo kojom vrstom digitalizacije. Ono što je, po mom mišljenju, sporno, jeste da vi imate umetnost koja se konzumira, da kažemo, uživo. Ako je to slikarstvo, ako je to neka druga vrsta umetnosti, drama, balet ili opera, i ja ne mogu da je poredim sa YouTube-om ili sa prenosom operskih predstava u bioskopu. Prosto mislim da to nije isti doživljaj, jer emocije i energija koje se daju na sceni ne mogu da se konzumiraju preko platna. Možda je to neko, da kažemo, zaostalo ili negativno mišljenje u ovom današnjem segmentu favorizacije, digitalizacije digitalnih procesa, ali ja sam nekako u tom segmentu tradicionalna i smatram da konzumiranje kulture, odnosno najviših nivoa kulture, gde opera zaista spada u jednu vrlo visoku umetnost, ne volim da kažem elitnu, zato što mislim da mnogo propagiramo da li je nešto elitno ili nije elitno, a suštinski ne razumemo pojam elitne elite kao društvene grupe i ne razumemo ono što nam elita nameće. Mislim da sve podele u društvenom smislu, u društvenom nekom etiketiranju nisu dobre, pa ni u umetnosti, jer je opera od Firenca od 16. veka bila namenjena svim širokim, užim, kako god, masama i svi su imali pravo da je konzumiraju na način koji su hteli. A kasnije reformacijom opere je došlo do toga da neka elita u 19. i 20. veku u Americi nameće određene obrasce, pa je opera postala elitna, u suštinski nije elitna, nego je pitanje konzumiranja date i pitanje je toga kako se, na koji način ona prezentuje u javnosti. Mi imamo ono što je dobro gde koristimo digitalne medije, to jeste popularizacija opere i to je zaista neki, da kažem, faktor koji je presudan u ovom segmentu potrošačke kulture koju mi imamo, ne samo mi kao društvo u Srbiji, nego generalno, jer sve je orijentisano sada na digitalne mas medije, apsolutno propagiranje opere u smislu čak i nekih operskih
da kažem, momenata i u reklamama i u filmovima, sa druge strane prezentovanje koncerata na televizijama jeste nešto što će doprineti razvoju kulture slušanja opere, možda ne posećivanju, ali svakako će na neki način uticati na edukaciju i dece, a i starijih ljudi i da ih na neki način zainteresuje da odu u operu. Tako da digitalizacija će svakako pomoći razvoju opere, ali ne mislim da će zadovoljiti ljude u pravom smislu ukoliko oni ne odu u teatar. Direktan kontakt, odnosno kontakt sa publikom je važan i za operskog izvođača. Vi ste doživeli ovacije i priznanja od Plasida Dominga. To smo svi videli na beogradskoj sceni. U Njujorku su elitne novine, odnosno prestižne novine, pisale o vašem nastupu, o koncertu koji je bio atipičan. Da li uopšte imate svest koliko ste zvezda na operskoj sceni danas? Nemam, zato što uopšte to ne posmatram na taj način. Mislim da ljudi ne treba da sebe slave u segmentu toga da zadovoljavaju svoj ego i neke najniže porive na bazi uspeha koji postižu, nego smatram da ti uspesi treba da budu obaveza za vaš dalji rad. Pogotovo ako ste mlad čovek koji počinje karijeru, mislim da ovo, ono kako ja doživljavam, jeste kao podstrek za dalje, a ne kao na neki način hvalospeve u datom momentu. To jeste jako dobro da vas na neki način podrži i da vam kaže da ste na dobrom putu, ali ne nešto da mi kaže da sam velika zvezda i da time treba da se zadovoljavam. Smatram da u umetnosti ne postoje zvezde i one koji nisu zvezde. Mislim da svaki umetnik ima da kaže nešto na sceni i da ono što treba da bude jeste da vi zapravo date neku istinsku i čistu emociju publici i da prenesete neku poruku koja vas određuje. Da je to zapravo suština ove naše umetnosti. Mislim da na neki način svako od nas treba sebe da brendira i to ne zbog javnosti, nego zbog toga da bi pomogao drugima da shvate suštinu ove umetnosti i da mi kao operski umetnici, ali i drugi umetnici treba da na neki način oplemenjujemo našu okolinu i da prenosimo na neki način ljudima, da prenosimo i da ulivamo snagu za svakodnevicu. Kada to kažete, zvuči da je sve u Njujorku teklo lako. Međutim, nekoliko dana pre samog nastupa ste imali probe. Kakve su probe na njihovoj sceni? Naporne, celodnevne, jednostavnije? Koliko se razlikuje od Evrope ili su probe i nastupi svuda isti? To je u principu svuda isto. Američko društvo je tako orijentisano da je na neki način možda opuštenije, relaksiranije, ali sa druge strane vrlo kapitalistički orijentisano i za njih je vreme novac. Možda više nego u Evropi, jer oni taj sistem imaju od vremena, da kažem, nekih društvenih nejednakosti sa kojima su se borili i to društvo je prilično bilo klasno orijentisano i fragmentirano, tako da te njihove neke posledice su ostale do danas. Ono što je jako dobro jeste da gde god da odete vi vidite neki drugi mehanizam rada i način rada. Oni imaju neku presečnu tačku, ali se razlikuju nekim segmentima. Tako da sa ovim pijanistom Antonijem Manolijem ja sam radila još ranije i to je meni bilo jako značajno jer je on poznavao moje vokalne sposobnosti i znao šta mogu, šta ne mogu i koliko mogu. Tako da nisam imala neki problem što se proba tiče, ali svaki nastup je sam za sebe i naporan i inspirativan. A posebno inspirativan kada shvatite da ste zadovoljili publiku i onda jednostavno vi osjećate da ste dobro uradili svoj posao, ali i da ste dobili energiju za dalje nastup. Repertoar nije bio potpuno klasičan, imali ste lepezu nekih pesama koje se ne čuju lako
u Njujorku, kako je reagovala publika, o čemu se radi i šta su sve pisali mediji. Ja sam vrlo bila iznenađena zato što je bilo veliko interesovanje medija, čak i Daily News-a koji je objavio to u svom štampanom izdanju. Ja sam nastupala sa ciklusom Rahmanjinovih pesama, zatim Verdijevih i Pučinijevih i pesama i operskih arija, gde se te pesme iz, da kažem, Verdijevog i Pučinijevog ciklusa oslanjaju melodijski, harmonski i suštinski na operske arije koje sam izvodila. Tako da smo mi, to je bio predlog pijaniste, on je napravio program, ali ja sam dodavala neke stvari za koje smatram da su se dobro uklopile. Izvela sam dve numere srpske, jer volim da uvek promovišem srpsku kulturu koja je jako bogata i mi imamo jako veliko kulturno nasleđe. To je bila Arija Stanke, Tamo za tom gorom od Stanislava Biničkog i pesma od Petra Konjovića, Nane kaže i Tajku. A to je inače prva pesma iz srpskog ciklusa koju sam ja naučila i izvela u Srbiji, tako da sam možda emotivno vezana za nju. Ali suštinski publika jako lepo reagovala i isto tako mi je bilo jako drago što dobro reaguju na srpsku muziku. Jako je važno da mi kao srpski umetnici promovišemo našu kulturu u inostranstvu, jer je to deo kulturnog nasleđa koje možda još uvek nije dovoljno ispromovisano kod nas. Ja sam srećna što mi imamo veliki dijapazon i opera. Nemamo ih mnogo kao Italijani, ali ih imamo dovoljno da bismo mogli sa njima da se ponosimo. Na repertoaru Narodnog pozorišta su postavljene opera Petra Konjovića Koštana i opera Stanislava Biničkog Na Uranku. Pevala sam u obe. U Novom Sadu, u Srpskom narodnom pozorištu, imate Od Despića, Pop Ćiru i Pop Spiru. I sada se radi u narednoj godini opera Vladimir i Kosara, gde ću ja također nastupiti u ulozi Kosare. I posebno mi je drago, ja volim da učim srpsku muziku. Pored toga što volite da učite srpsku muziku, interesantni ste i nekakvoj ruskom repertoaru i ruskoj publici i to je nešto s čime ste mnogo puta nastupili. A sada vam predstoji, ukoliko ne dođe do lockdowna, put za Nemačku. To je takođe publika koja je izrazila želju da čuje... Za Argentinu. I za Argentinu kasnije, da. Da, jeste. Ono što je meni posebno drago jeste ta Argentina koja se odlagala. Ja ću imati tamo dva gala koncerta. U Nemačkoj imam neke audicije na kojima se nadam da ću dobro proći. Što se Argentine tiče, to će biti gala koncerti sa fantastičnim dirigentom Luisom Gorelikom, sa kojim sam ja već sarađivala. I zaista se radujem što... Zapravo u godini pandemije koja još uvek traje imam priliku da nastupam i da puno radim na sebi vokalno, jer smatram da mnogi ljudi su nekako postali depresivni u ovoj pandemiji, a zapravo mislim da su mogli da iskoriste, to i nikad nije kasno, da se sve te negativni aspekti pandemije iskoriste za neki lični razvoj i za rad, a suštinski mislim da će samo takav pristup ovoj celoj situaciji dovesti do velikih rezultata. Tako da ova godina je bila na neki način posebna, jer je meni otvorila mnoge nove i kontakte i nastupe. Pevala sam i na Ljubljanskom festivalu koncertno izvođenje opere Carmen sa fantastičnim mezzosopranom Elinom Garančom. Onda je bio Jerusalim. Takođe, ista produkcija iz Jerusalima je bila izvođena u Estoniji na operskom festivalu sa Boemima. Isto tako sam pevala i u Hrvatskoj, u Orebiću sa Hoze Kurom. Jednostavno, poklopile su se neki aspekti i došlo je do toga da ova godina na neki način odredi moj dalji pevački tok. Talenat i rad su nešto što vas karakteriše, nestajete. Kao što rekoh, Nemačka je, ukoliko ne dođe do lockdowna, početkom sada već ovog meseca. Potom ide Argentina. Sve to u službi promocije kulture i umetnosti. Ali pored toga, vi ste spremni da učite neke još nove stvari i da sa tim privedemo emisiju kraju. Spremate se i na doktorske studije. Tako je.
Da, jednostavno ja sam uvek želela da napredujem u svim segmentima kojima se bavim i da ne samo kao ličnost, već i profesionalno i akademski imam neke zapažene rezultate, ali suština jeste da čoveka određuje talenat u jednom segmentu, ali je presudan rad, jer imamo mnogo talentovanih, lenjih ljudi koji, nažalost, nisu uspeli da naprave karijere samo iz tog razloga. Smatram da je talenat velika obaveza, dar, i da ukoliko se pravilno njemu posvetite i želite da u nečemu uspete, a imate neki viši cilj, a to je zaista u umetnosti da date sebe drugima, da je onda to pravi način i da je uspeh zagarantovan. Mislim da će 2022. da bude za mene još uspešnije i da će veći broj ljudi moći da čuje moj glas i moju umetnost. Još za kraj, kako mediji u Srbiji reaguju, s obzirom da kultura nekako uvek ima malo medijskog prostora za sve ono što se dešava? Koliko su mediji bili zainteresovani za to što vi radite ili je to tek nešto što treba da se poradi na tom delu? Ja mogu da kažem da su mediji zainteresovani i vi ste bili na koncertu i kontaktirali ste me, tako da vam puno hvala na tome, na koncertu Placida Dominga, jer ste zaista novinar koji se vrlo savesno bavi svojim poslom i želi da napravi jedan novi kulturni portfolio u srpskom novinarstvu, tako da vam ja na tome čestitam. A da kažem, nisam imala ni jedan problem niti sa najavama, niti sa gostovanjima, niti sa zainteresovanjima. Medija. RTS je snimao koncert sa Placidom Domingom. Pozvali su me evo i za novogodišnji program, sam nastupala. Mnogi drugi mediji, ja ne mogu da kažem da sam imala neku kočnicu ili neko nametanje, jer su uglavnom mediji zvali mene i srećna sam što može da se čuje možda neki drugi segment i drugo sagledavanje operske umetnosti, jer ja opet nekako pristupam operi sa nekog analitičkog načina gledanja, da li verovatno zbog moje elektrotehnike. I mislim da je uvek dobro da postoje različiti sagovornici u oblasti kulture i operske umetnosti, ali i drugih, zato što svako od nas ima neki svoj pristup i može da da novi pečat. Hvala vam puno na ovom gostovanju i vidimo se nekom drugom prilikom sa vaših novih putovanja, sa novim iskustvima i novim ulogama. Hvala vam puno na pozivu. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Budite uvek na ovom kanalu televizije Koreni i pratite nas uvek u isto vreme.